Ovde je ovaj pravo klinija, imate gol iz pravog kliniju kod plave i to je prostor. Gospodin Aleksić, kad je neko lider i prvi na tabeli i želi fudbalski da se nadmeće i da stigne do cilja, onda mora za svaku utakmicu da se maksimalno priprema i da svakog protivnika respektuje na pravi način. Upravo tako, mi smo malo pre imali jedan sastanak gde smo polako počeli takve pripreme za utakmicu koja nas u Brusu očekuje. Spremni smo na protivnika koji će dati sve od sebe da eventualno potraži bodove spasa, ali isto tako svesni smo da mi moramo da demonstriramo moć i razliku u kvalitetu, tako da i tu utakmicu idemo na to da probamo da ostanemo na mesto na tabeli na kome smo sada i da eventualno čekamo kiks svih naših protivnika i mislim da ćemo nekako uspevati da se držimo tu. Četvrtak je danas, vidim radite na igri, da tako kažem. Sigurno da znate otprilike kakav je domaćin, u ostalom ekipa koja se bori za opstanak protiv tima koji je prvi, može da se pretpostavi kakav će to meč biti. Upravo mi to i očekujemo da oni budu malo obazriviji, ali ne toliko obazriviji da će čekati da prime goli, da izgube utakmicu i da se predaju unapred. Neće se predati svakako. Radnički ima protiv sebe jednu tradiciju koju smo mi, bar ova generacija, naučila i da ruši. Radnički, bar koliko se ja sećam, nije pobedio ni jednu utakmicu u Brusu. Drugačije su uvek, u svakoj utakmici su i neke drugačije okolnosti, tako da su i sada drugačije okolnosti. Međutim, mi moramo da pokažemo da smo spremni, mi moramo da pokažemo da imamo kvalitetni tim, kvalitetnije pojedince na svakom mestu. Znamo otprilike gde bi bile opasnosti protiv nas što se tiče njihovog sastava i gledamo da to već, evo i na ovom treningu, da skrenemo pažnju i da sve to predupredimo. Ako je po onome da je svaki sledeći protivnik najteži, onda vidim i da ste se odlučili da bacite u vatru sve igrače i one koji imaju parne kartone, jedino ne mogu dva Filipa, Tolić i Đorđević. Samo povređeni igrači nam nisu na raspolaganju, svi ostali igrači, znači i Momić i Spasić koji imaju parne kartone, ići će da odrade tu utakmicu, a da pauziraju narednu ovde protiv Car Konstantina. Nemamo vremena i nemamo mogućnosti da razmišljamo na onu drugu i na onu treću utakmicu, moramo uvek da mislimo samo o onoj prvoj i upravo tako i mislimo.